Pozdrav youtuberi, nastavljamo sa Mortal Kombat 9 Story Mode, sa pričom nastavljamo. Ja mislim da će sada da se tučemo sa Jade, vidjet ćemo. Prošli put smo ovdje stali, prošli put smo se, sunce ti podao, aha, jao, sunce ti, šta je ovo čovjek? Ovo kao neki sunce ti, pa evo ga, tučemo se sa brakom. Čekaj, blokere, aprika to. To, baci. A rad nešto, može i to. To, dum, joj, šta mu radi, bacaj, shit. Ne. Poveži nešto, poveži, bravo. Rite, sajde. Može, dva pod ga potegne, ne! Skoči! Baci! Bum! Ne, kako me ispuca! Fuck! Ajde! X-ray! Ne mogu da ga, ovo me uvati X-ray, ja njemu ću X-ray! What the fuck! Ne! Porazbij me svog... Čo? Prkac! Češ malo sutra! Ne da! Blokiraj. Aprika. Ne, kurva. Konju jedan. Bacaj. To. Skoč. Ne. Aprika to. Aprika. Ne. Dođi vam. Uvati ga to. Doom. Shit. Ne. Tako ga spucite, brate. Poveži, bravo. Poveži. Ne. Tako je. Skoči. Ne. Baci nešto. Baci, tako, bravo. Jade. Pobjeda. Good boy. Ujebo se, bre, gadan. Aha. Čao već. Doom. Čuti, brate. Aha, idemo dalje. Vidi ti ovo. Shit. Ovo će biti zajebano. Koliko ova ruku ima, čoveč. Aha, evo ga. Joj, ne, ovaj zajeban. Ne, aprikat je. Skače, ovdje moram da skače, inače ću da... To. Bravo. Baci. Skoči. Bravo, još me nije ni pipnula, čoveč, ubije. Ne. Bravo. Ne, tamo sam mislio. Aperkat. To, aperkat. Ma mislim, X-ray, bravo, super. Doom. I to je, to i baci nešto. Može. Ovo bilo lako. Dosta lakše nego što sam očekivao. Skoči. Aperkat je bravo. Opet idemo isto. Ej. Ne. To. Poveži nešto. Ne. To. Udare. Ne. Baci. Uvati. Ne. Shit. Nećeš uspjeti, X-ray. Bravo. Kako je ispuca, dobro. Super. Reci nešto. To vas i ja nešto, šta je ovo? Aj, dobro, sad izvinjavaju se, nešto, ajde. Aha, nađi Raidena, okej. Šta će sad da bude? Aha. Shit.
će biti za Ivana. Dobro, dobro, dosta priče, idemo. Idemo se mlatimo. Ovo baš ko neki manijak, čuči, šta je ovo? Blokiraj, uppercut, bravo, tako, sačekaj. Uppercut, bravo, još jednom. Uppercut, tako, dođi, dođi. Dođi, vamo, baci. Ne. Poveži, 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 poveži. To, baci. Baci ponovo. Aj, jebi ga daleko ponovo. Poveži, ne. Može, uppercut. Ah, oh, fuck. What, ne. Uppercut, to. Nema zebancije. Ti ja kazati. Odina, odina, uppercut. Dođi, tako bi da... Ne, what the fuck. To. Bravo. Uppercut. To, ne, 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 ne. Udari. To, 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 poveži, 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 poveži. Bravo, bravo. Što kako ti možeš kad hoćeš? Ne. Uppercut. Baci. Kako izgleda ovo sranje njeno neko? Baci, baci, to. What the fuck? Video. Treba još samo jedno, to. To je to. Reci nešto. Uuu, više nego sestra, aha. U sunce ti, ali se ova... Ok, evo ga, evo ga, sada dolaze ovi. Aha. Uuu, sad stučam sa ovim. Što se dimim. Dođi, dođi, ma ne pomaže ti to, dođi malo. To, poveži, poveži, poveži. Baci. Up, ne. Uppercut. Uvati ga, tako, dum, dum. Baci to sranje, vidi leži kako pametno čeka. Bacaj. What? Uppercut. Uvati ga, tako, dum. Baci to sranje, bravo. X-ray. Kako se ujebote. Video. Poveži, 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 bravo. Too easy. To je lako bilo, to je bilo lako. Stani, uppercut. Stani, upper. Uppercut, tako, dođi, dođi. Upper, upper, uvati ga. Ne, kako. Video, uuu, ekstra, joj, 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 joj. I dum, joj. Šta joj uradi čovječ? Baci, baci nešto. Uppercut. Ma šta, vidim ja tebe, nego se kriješ. Tako, dum, dum. Baci, baci. What? Aprk. What? Potegni. Ne, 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 ne. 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 To. O, šta radi čoveč? Tako ga, prospi ga, aprka. Kako se mlati ova Jade? Jevi ga. Aha. Ništa, dosta priče, idemo dalje. Ovo je cool gang, okej, ovo je već gotovo bilo. Čekaj, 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 sad je, znači, ništa. Ovaj video gasimo ovdje. Sljedeći put, kao što vidite, nastavljamo sa Kung Lao, ovo će biti zanimljivo. Do sljedećeg videa, pozdrav!